pa se, sad se jede, a ujutru trening, pazi ovo, a ba, a ujutru, pazi ovo, pola četiri, šest ustajem, u sedam je trening, maks, ba. Znači, trenirajte. Nemojte da pijete, nemojte da izlazite, vidite. Znači, stvarno, bez sezona, znači, bitno je da trenirate. Vidite mi ovo, 8 promila. Znači, ne mogu da verujem da mi neko sipao vodku u šejker za trening, znači, umesto kreatina i proteina, ja topio vodku. Kurke.